Marijana je otišla na masažu. Ja držim ovo, mislim da. Ali šta priča govori joj Ana. To izgleda ovako, da. Dobar dan. Samo zaštitim slušalice, ako možete samo da skinete. Ne mogu da sklonim slušalice. Ne mogu da sklonim slušalice. Volim da slušam muziku. Okej. Okay. Volim da slušam muziku. I volim ponekad da slušam životinske krike. A ponekad volim da slušam i životinske krike. To me tako opušta. To me baš opušta. A pošto sam došla na masažu, moram u potpunosti da budem opuštena. Pošto sam došla na masažu, moram u potpunosti da budem opuštena. A kojim ćete uljem da me masirate? A izvijete, kojim ćete uljem da me masirate? Od lavande. Ima veoma lep miris. Jo, ja ne podnosim lavandu. Jo, ja baš ne podnosim lavandu. Zbog čega ima baš lep miris? Meni se sviđa. Pa ne mogu, meni smeta taj miris lavande, ako biste mogli neko drugo ulje. Evo, meni baš smeta taj miris lavande, ako biste mogli neko drugo ulje da stavite. Naprimjer, od kore mandarine. Ako možete da stavite ulje od kore mandarine. Pa trenutno nemam da nađem sad to ulje, ali ako hoćete mogu neko drugo. Pa možemo suncokretovo obično. Imamo od višnje. Možete da stavite onda obično ono suncokretovo ulje. Ni to trenutno nemamo ulje, ponudi. Pa ja sa tim uljem se stalno mažem, to je najbolje za kožu, niste to znali? Ja se stalno mažem s tim uljem, jer vi niste znali da je to najbolje ulje za kožu? Pa znala sam, ali mislim nisam znala, ne znam kako da vam pomognem sad, šta da radim? Kad nema suncokretovo ulje... Ja vam odgovara ovako i... Kad nema suncokretovo ulje, ja koristim svinjsku mast. Pa, može i svinjska mast ako nemate suncokretovo ulje. To sigurno imate. Pa, gde da nađem sad svinjsku mast? To sigurno imate u kuhinji. Ali ovo je soba za masažu. Došli ste na masažu. Znate kako mene moj muž masira. Jo, kad bi vi znali kako mene moj muž masira. Mogu da zamislim. Sa svinjskom mašću. Sa svinjskom? Da. Stavi svinjsku mast, pa mi razmaže po celom telu, pa me izmasira od glave do pete. Znate, on stavi svinjsku mast tu na leđa, pa to mi razmaže od glave do pete. I vi uživate u tamo, jel da? Ja, pa ne znam da. A ja se preporodim, ja budem kao mene. Ja se bukvalno preporodim, ne znam posle da li sam čvarak ili sam žena. Ali stvarno budem kao nova. Nisam znao da te to preporodim. Ja sam slušala šta mi se kaže i uradila sam zadatak. Bravo, bravo.